Pa kao, nemoj tako oče, znaš, kao, ko se čuva i Boga čuva. Pa kažem, pa dobro, ali ja se evo čuvam već 60 godina, mislim, ne znam o čemu ti pričaš, ja se čuvam bez obzira na koronu. A šta misli uopšte da li jedan monah i crkveni čovek treba da se boji te koronavirusa? Ne, jedan crkveni čovek, jedan hrišćanin ne treba se boji ničega. On treba samo da se boji svoga greha, koji će ga odvojiti od Boga. Onda je nadrljao. Kad smo bez Boga, onda se mi plašimo svega. Šušne ovde, šušne onde, nešto se pokrene do ozbiljnih stvari kao što su ove pošasti. Ali ako ja nisam uz Boga, onda ja prirodno kao jedna životinjica, ja se plašim za svoju kožu i onda ja upadam u strahove, panike. Međutim, ukoliko sam ja u svom životu živeo pravoslavno, hrišćanski, podvižnički, asketski, koliko to naravno moguće po našim ljudskim mogućnostima, onda takav iskreni hrišćanin, on doživljava prisustvo Božije milosti i prisustvo Božijeg bića, prisustvo Božijih energija. I kad iskreni hrišćanin to doživi, on zapravo osjeća da je pod zaštitom. Tako da on nema šta se plaši, on treba bude oprezan. Naravno, svi smo ljudi krvi i mesa. Bilo bi besmisleno pričamo da je korona izmišljotina. Nije izmišljotina. To postoji, hara po celom svetu. Sad kako je došlo od toga, to je druga priča. Da li je to zaista nekim prirodnim ciklusom? Jer znamo da je bila španska groznica pre 100 godina koja odnela blizu 50 miliona života i to samo u Evropi. Možda zamislite to. A mi danas pričamo oko 2 miliona umrlih u celom svetu. Znači, to je nešto neuporedivo. Strašnije bilo, pa ljudi su se borili, hrišćani su živjeli u manastirima i tako dalje. Tako da, svakako i da li je ovo jedan prirodni ciklus povremenog pojavljivanja određenih mikroba, zaraza, pa to da prođe, ili je neki bolesni ljudski smislio nešto u laboratoriji, doveo do neke genetske mutacije ili već čega li, to će vreme pokazati. Ima određenih naznaka da je bilo to, neki kažu ne, nije, to je paranoja, to se prosto tako dešava. Ja ne mogu da kažem da li jedno ili drugo, ali koliko ima garanta za jedno, skoro da ima toliko garanta i za drugo. Znači, vreme će pokazati. U svakom slučaju, svaki čovek treba bude oprezan, živi higijenski. Meni jedan brat koji je u veri, koji je u crkvi, na početku ove pandemije došao mi tu sa maskom i tako, ja kažem, pa dobro, baš, mislim, šta sad, baš u tolikoj frci. Pa kao, nemoj tako oče, znaš, kao, ko se čuva i Boga čuva. Pa kažem, pa dobro, ali ja se evo čuvam već 60 godina, mislim, ne znam o čemu ti pričaš, ja se čuvam bez obzira na koronu. Samo budale srljaju, je li tako, ali ipak ćemo da verujemo da ukoliko živimo liturgijski, molitveno, da će ta Božja blagodat delovati na našu dušu, a naša duša će, kao jedan energetski centar našega bića, pozitivno delovati na naš imunni sistem, na naš endokrini sistem, naš kardiovaskularni sistem, da će i naše telo biti zdravo ukoliko je naša duša zdrava. Tako da, svakako, ako odem u grad, ako sam išao po nekim tržnim centrima, kad dođem kući opraću ruke, neću odmah da jedem s oproštenjem ako idem u toalet, neću se dodirivati na tajnim mestima dok nisam oprao ruke. Isto tako, ako baš ne moram, neću biti zatvoren sa 50 ljudi na 5 kvadratnih metara. Znači, te neke stvari, ali neću biti u panici. I neću držati socijalnu distancu. Možda ću držati fizičku distancu, pa su oni primetili kad da to je jedna glupava fraza socijalne distance, pa su onda brže bolje govorili, prebacili to na fizičku distancu. Znači, treba biti oprezan, ali se ne treba plašiti. To je odlika hrišćanstva.